kao da sanjam. Još čujem tvoj glas, tu si s društvom dva stola od nas. Đavo traži da dotaknem dno, samo pogled da ulovim tvoj. Nije mene tugo moja iznenadilo, što mi oči nisi poznala. Jer je ova duša moja i bez vrata i bez krova, posle tebe pusta ostala. Kao senka na licu sam tvom, svaki osmeh mi nanosi bol. Moja duša je srušeni dom, samo vetrovi žive u njoj. Nije mene tugo moja iznenadilo, što mi oči nisi poznala. Jer je ova duša moja i bez vrata i bez krova, posle tebe pusta ostala. Samo prođi, nestani u noći, moje rane stare ne otvaraj. Mi smo sada dušo, jedra u oluji, niko od nas neće otići u raj. Moja tuga je srušeni dom, samo vetrovi žive u njoj. Ain't no sunshine where she's gone, it's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, she's always go to alone. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to say. Ain't no sunshine when she's gone, and this hell just ain't no home. Anytime she goes away. And I know. Hey, I'm living that things alone, but ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away. Anytime she goes away. Anytime she goes away. To je to, onako jutarnje. Odlično, Stefan Cetković, Zoran Radišković, tako, moji vaši gosti, poštovani gledalci, dobro mi došli, momci. Bolje vas našli, dobro jutro vama i gledalcima vaše televizije. Vi nemate problema sa jutarnjim pevanjem. Ma ne, onako sam malo, onako dok je jutro i sve to, dok se malo ne priviknem, pa mi je malo glas promuko, ali dobro ovako, dobro se snalazimo. Dobro, čuli smo Dženana i... Da, Dženana, Tugo moja i Ain't No Sunshine. Znači malo nešto onako strano od nas. Inače voliš da malo kombinuješ, znači imaš svašta, volimo, volimo. Mislim, ja sam inače sa Zoranom kad smo krenuli, mi smo krenuli sa malo tim nekim akustičnim svirkama i onda smo tako radili malo i strane pesme, radili smo i onda bukvalno smo tako kombinovali svašta. Čak i sada u bendu, tako kada radimo bukvalno svašta, onako krenemo malo sa stranim, krenemo malo... Što kažu za svakoga pomalo. Malo te neki klubski fazo, malo Toni Cetinski, malo... I onda, naravno, posle se podrazumeva šta ide, ali dobro, ovako malo... Gdje možemo da vas čujemo, gledamo? Pa, mi radili smo do sada po raznim kafanama i raznim mestima, evo sad kreće malo taj letnji
deo letnja sezona. Sad trenutno pregovaramo sa par klubova i splavova. Tako da ko je zainteresovan može da zaprati našu stranicu ili moj Facebook profil, tako da biće obaveštenja. Trenutno ništa ne znam, ali biće uskoro dosta toga. Drone, a šta ti voliš da sviraš privatno ili to i što privatno, je privatno? Šta? Nemam ja nekog ograničenja što se tiče muzike. Ja sviram sve, mislim, sve. Kad kažem sve, ne mislim baš bukvalno na sve. Od Silvane do Nirvane. pa sviram narodnu, rock, zabavnu, sve što traži od mene, tako da nemam ja nekog ograničenja što se tiče. Jel ima muzičkih želja na nastupima? To je, prosto kažemo, neka normalna stvar. Tako da, šta naruči, ako možemo da ispratimo, naravno, koliko smo mi u mogućnosti. Neka obožavateljka priđe pa nešto naruči. Pa ima svakakih situacija sad, sad trenutno sad šta ja znam, ali generalno... Uglavnom pevačima prilaze muzičari. Da. Madone odmeni u nekom trenutku. On je nekako prvi tu na udaru, pa nije mu baš ni lako. Da. Ali tu ste i vi okolo, ili tako? Mada, bez dobre podloge, bez dobre bez dobre poznanje, čak i Zoran u nekom trenutku odmeni onako pri kraju. Zato što on stvarno i dosta pesama zna. Dobro, ona sve vas vidi na sceni, ona razmotri devojka kome će i šta će, pa sad. Da, da. Mi tu za odnosu za publiku, mi smo tu da sve to držimo na nivou da bude. Pa nije mu lako, moramo priznati. Nije mu lako. Možda mu čak i teže nego nam. Jeli? Ali tu ste da ga odmenite kada zatreba. Kad god zatreba. Hoćemo još nešto da čujemo, pa ćemo posle o tom iskustvima. Može. Možemo nešto malo onako narodno, a? Pa može, naravno. Ajde. Ajmo. Da. Cele noći lutam ulicama, pustimo danka. Ti si moja ljubav, najveća na svetu odanka. Kako da ti kažem koliko te volim, danka. Kad si ti život moj. Ja moram da pijem, da ublažim bol. O kako je tužan ovaj život moj. O kako su noći duge danka, ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem danka, danka, volim te. Nemoj da se ljutiš što ti pišem pesme o danka. Ti si svoju ljubav poklonila drugom o danka. Kako da ti kažem koliko te volim, danka, kad si ti život moj. Ja moram da pijem, da ublažim bol. O kako je tužan ovaj život moj. O kako su noći duge danka, ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem danka, danka, volim te. Može još jedan? Samo izvolite. Gde te nađu ovi dani, dal te stara tuga rani, meni više od života, tugo fališ, do godine doći nećeš, a ni one treće zime, uvenuće srce moje, tvoje srce ne pamti me.
pijane usne ne lažu, veruju meni sve što ti kažu, da kockam se i gubim sve zbog te ljubavi neverne. Pijane usne ne lažu, veruju meni sve što ti kažu, da kockam se i gubim sve zbog te ljubavi neverne. Lepo, lepo. Visoke su dite lage, lepo si to. Pa ono, izveo, ne, nego se nisam raspeo. Sati, visoko si počeo, ali si dobro i završio. Da, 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 dobro, da. Lepo iskustva u Zvezdama Pinka. Da, da, jako, jako lepo. Ogromna scena, žirin, ima da. Veoma kritičan. Da, da, da. Čega si mada sa dobro, mišljenja ovaj. Harisovog, Miroslavovog, mislim, iz čega si, šta si očekivao, koja će ti kažete, to nije dobro i da ne se uopšte stolica i ne podigne? Pa sad kako kad, ovaj, mislim dobro, sad kada su bile stolice, bilo je poprilično odavno, ovaj, kako, s obzirom na to da se eto, takmičimo ovaj, već godinu dana, da je već to takmičenje traje već godinu dana, ali generalno ovaj, eto, tako iz krug u krug sam ovaj, se trudio da budem što bolje, da se onako, da kažem, budem ono što jesam, što više. Kako si birao pesme, ili si sa nekim se konsultovao? Pa konsultovao se sa, ovaj, inače moja devojka drži ovaj, školu pevanja i onda dosta se razume ovaj, u sve to i onda ovaj, sam zajedno. Kako vežbate, ajde to me zanima, kako vežbate vas dvoje? Pa, pevanje. Pa kako pevanje? Pa jednostavno ono, krenemo, izaberemo najbolju ovaj pesmu. Nađemo znači neku pesmu i prosto dogovorim se oko tonaliteta, oko svega, intonacija. Da, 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 intonacija je jako bitna ovaj, za cijelo. Da ne škripi gore, da ne ide mnogo nisko dole. I kada je pauza? I kada je pa u učenju, da, a to, pa ništa, ovaj, pričamo i dalje o muzici. Ajde, da ti verujemo. Da, da, da. Ovo što ste bili moji gosti. Želim vam puno uspeha, mladi ste, talentovani, samo napred. Možda neku pesmu očekujemo. E, da, uskoro, ovaj, inače, sa bratom već ono dugo godina, to eto nisam rekao, ja sam u celu priču sa muzikom upravo krenuo tako što sam pisao tekstove i radio svoje pesme. I eto sad ovaj, smo krenuli i to malo drugačiju priču, ali eto, želeo bih da pozdravim svog brata Aleksandra Cvetkovića, mi imamo ovaj, Blade Production Studio. I ovaj, eto, pripremamo eto, novu jednu pesmu, to je dosta novih nekih pesama sa spotom, bit će ono uskoro, eto, ja sam pisao tekst. Razlog je pisao sam. Da dođete opet. Hvala Bogu, hvala ti. Zorane, hvala i tebi. Hvala ti na sve. Sve najbolje i prijatno. Sve najbolje.